Od osnovnih škola koji raspust provoze u Beogradu u svoje slobodno vreme mogu da utroše na najbolji mogući način, to je boravak u sportsko-obrazovnom kampu Čukarica 2021 Adi Ciganli. Milan je na kampu. Milane, dobro jutro još jednom ili već sad dobar dan. Kako ti se čini kamp? Jesu li te prihvatili osnovci? A vidim već fudbalska lopta, da može. Umalo te nisam odjavio. Dobro jutro ili dobar dan, pozdrav sa Adi Ciganli iz sportskog kampa za starije školarce. Ja sam odlučio da se oprobam u nekom zanimljivom pikadu, dakle gađa se ne onim strelicama kao što smo navikli, nego uz pomoć ove fudbalske lopte. Lolo, kako izgleda ovaj mini pikado, a tako je veliki? Pa, što treba da uradimo? Imamo tu loptu, ili je bacimo ili je šutiramo i poenta je da baciš ili šutneš u deo sa što većim brojem. Bodova? Da. Jesi ti uspešno u ovom pikadu? Pa, da, otprilike. Jesi? Ajde da vidimo sad da me ti i tvoje drugarice bodrite da se oprobam u pikadu 3-4 sad. Milan! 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 O, bravo, hvala, nastavite dalje. A sa nama i predsjednik opštine Čukarica, Srđan Kolarić, koji će nam reći šta sve očekuje školarce tokom avgusta u ovom kampu. Dobar dan. Dobar dan. Evo, gradska opština Čukarica i ove godine organizuje letni sportsko-rekreativni kamp. To je za naše osnovce od 26. jula do 27. avgusta. Deca imaju mogućnost da od ponedeljka od 8.30 do 18.30 provedu lepo vreme na Adi Ciganli. O čemu se zapravo radi? Imaju mogućnost da uz animatori i treneri se bave veslanjem, streljaštvom, postavljanje šatora, snalaženje u prirodi, preživljavanje u prirodi, bavljenje raznim sportovima. A kad kažem preživljavanje, to se ne odnosi na hranu, jer je za sve učesnike obezbeđena hrana i sve ono što je potrebno. Brinemo o bezbednosti dece i ovo je mogućnost da decu izvedemo u prirodu. Ovde nema mobilnih telefona, nema tableta, što je bitno. Da ih pratimo nekad kad smo mi koji smo stariji pa znamo kako je bilo izviđačima, u ferijalnom savezu i ostalo druženje u prirodi, da se druže, da uživaju u rekreaciji, u sportu i na kraju kada završi svih pet grupa, onda ćemo napraviti jedno lepo druženje za svu decu za jednu logorsku vatru. Biće zanimljivo i tada, onda se vidimo kada bude taj finiš druženja ovog leta. Da li ima još mogućnosti za prijavu ili je to to što se tiče ovog leta? Za ovu godinu to je to. U toku juna meseca su bile prijave. Svaka grupa ima po 25 dece, pet grupa. To je bilo moguće za ovu godinu. Interesovanje je bilo mnogo veće. Trudit ćemo se sledeće godine povećamo kapacitete i da omogućimo da veći broj dece učestvuju u ovom lepom kampu. Ovaj kamp ima naziv moj super raspust, tako da je sve u tome da se deca lepo provedu, da se bave sportom i da uživaju u druženju. To je najvažnije. Hvala vam, Srđane, na razgovoru. Adea Sarapa, ja vas pozdravljam i naravno pozivam da dođete i vi ovde i da se oprobamo, što da ne, u ovom zanimljivom bubble fudbalu. Pričat ćemo o tome u nekom narednom druženju. Toliko od mene za danas. Pozdrav! Milane, ti se im slobodno se poigra još malo pa se onda vraća na posao. Hvala ti Milane, vidimo se na poslu. Inače, ja sam taj bubble futbal igrala i mnogo je dobar. Razbiću te, znači nemoj sa mnom bubble futbalu, može nešto drugo. Dobro, ja i neću. Ja odustajem odmah. Ti odustaješ odmah, ti biti sudija. Ja ću biti sudija, tako. I navijaj za mene. Da, pošto je vrloci, prijatelj dan. Tako je, naravno.